to blizu, čekaj sad, gde se to već nalazi, nije ni bitno, uglavnom tamo gde je neki depo za, gde se popravljaju ovaj, vagoni, vozovi i tako dalje. Mi smo tu dobili dozvolu da snimamo ovaj spot i mi smo došli tamo gde smo se postavili na prugu, pored je stajao vagon na kome je pisalo vagon za prve travnje tunela. I kao šta je ovo? I pitamo tamo čoveka nekog. I on nam objasni da je to neki tunel, valjda koji ima neki usisivače, pa kad prođe kroz tunel, onda usisa tu prašinu kad se nešto renovira. Da provetri tunel. Provetri ga, da, i onda smo mi našli tu neku simboliku i ovaj, eto, tako smo nazvali, jel? To je sjajno. Tako da, mislim, mi u principu ništa sad nešto mnogo ne smišljamo, da sad to bude, ne znam kako, spektakl, nego nam se desi. Ali dobro, opet, vezano za šinobus, odnosno vezano za pruge, vi ste vrlo brzo krenuli sa brzim prugama, da li Srbije ili nije bilo bitno koji, uglavnom da svoje radove koje ste uradili, da li jedan album, da li posle prvog, drugog, nebitno, da širite dalje. Znači, vi ste baš krenuli... Posle drugog albuma onako intenzivnije malo. Pa dobro, mnogo smo se i trudili, radili smo puno. Te 2007. 8. 9. mislim smo imali između 50-70 nastupa godišnje. Šinobus, izvinimo, oni su poznati kao band koji jako puno svira. Jeste. To je sve zastupno. Dobro, ovaj, možda ne ove godine, ali... Ali koji putuju baš strašno, mnogo i puno. Recimo, u zadnjih, na računajući ovih godina, pre toga 5 godina, stvarno smo mnogo, mnogo putovali. I u Sloveniju, i u Hrvatsku, i u Bosnu, i u Crnu Goru, i u celoj Srbiji, i Vojvodinu, tako. Čak i u Bugarsku. Kakva je scena, recite mi, Milene, u bivšim republikama? Blues scena, što se tiče Hrvatske, sve ono što ste obišli. Ima li neke razlike? Pa, zaostajemo negdje ili nešto? Uglavnom se ta scena svodi na ono desetak bendova u državi. Možda i Hrvatska po to malo prednjači. Recimo, svirali smo jedne godine na blues, internacionalnom blues festivalu, i da li blues i jazz, ne znam, u Zagrebu. Dobro. To je bio prvi. I tad je nastupilo, ja mislim, barem 10 hrvatskih blues bendova. Pored gostiju iz Nemačke, iz Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje. Mi smo imali tu čast da budemo kao glavni bend na toj nekoj manjoj bini koja je bila unutra u klubu Močvara. I stvarno je bilo sjajno. Ali baš sam se iznenadio, tamo ima puno blues bendova koji to ozbiljno radi, koji su obučeni u odela, svi jednaka, imaju scenski nastup, imaju duvače, znači ozbiljne postave, nije tri čoveka i tako. Tako da mislim, nekad mislim da je Beograd tu bio vodeći, pošto Beograd, da li 80-ih, imao 90 blues bendova, sad trenutno kakva situacija ne znam. Onako što se tiče tog nekog autorskog rada, retko ko Point Blank izdaje albume. Da, da. Dobro, izdaje i Zona B. Ali većina tih bendova čini mi se su onako klubski neki bendovi koji sviraju neke redovne gaže, ali jednom nedeljno, dva put nedeljno, ali onako šta je znam. Jel vam i sad ima neke klubove koji gaje, neguju, recimo, blues, a da svire oba benda. Znači, i Solaris, vi nemate koncert, ali imate svirke. Da, ja mislim da je Foxtrot jedan od takvih kluba koji gaje blues scenu. Praktično se tamo može čuti blues i kad niko ne svira blues, jel? Kad ne dođe živi bend, nego se puste ljudi, to vole i... Kad nekog prerazača zvuka. Gotovo, pa da, sam sača. Tako da, ja mislim, to je jedno od retkih mesta gde si to... Ima ih sigurno, ali ne znam da li su u stanju da primisi živu svijetu. I svirate negde, Aljoša, u klubu ima Sam Foxtrotter, svirate negde? Pa dobro, ja imam još dva paralelna benda, druga u kojima nastupam, i isto su blues bendovi u pitanju, i desi se, ali jako retko nastupam. Da, dobro, takve su situacije bila da se promenio se član benda, pa sad treba to navežbati, jel? Planiramo da pravimo autorski nešto, pa sad ajde, nećemo zakazivati ovo, ono, uglavnom, svirali smo na dosta mesta, ali Foxtrot je uvek najmilije onako u Novom Sadu, meni bar prija najviše tamo gde svirali. Tako, spomenuli ste još dva benda u kojoj radite. The Blues Hammer je jedan, a drugi je The Petting Blues Band. Kada se to sve postigne? Pa malo teže, ali kada se postavi repertoar na noge, ako ćemo, bilo da je autorski, bilo da je onaj tezgaroški, tako reći, bez obzira na, kako se zove, žanr muzike, onda probe nisu toliko bitne da budu učestale. Onda se može već krenuti na svirke, onda praktično možete i s jednom probom nedeljno održavati taj neki kontinuitet u sviranosti među članovima benda. Jedini, kažem, izuzetak je ako se pojavi novi član ili neko otpane. Jeste, pa se treba iz početka. Pa se mora sve iz početka postaviti repertoar na noge. Sad, to sad ko zna, zna, nije važno. Treba bend da ima groove, znači da se to postavi, da to počne da svira. Mi možda probaš da svi znamo sve to sviramo, ali dok to ne zazvuči. A najteže je onome koji svira da sluša samog sebe. Tako da su objektivne ocene prijatelja bendova koji dođu na prvu svirku, drugu svirku, treću svirku, najvažnija stvar.
za band koji svira da čuje neki feedback, čak i ako je loš, da čuje šta treba da promeni i kako da počne da se usvirava. To je jako teško. Jedino ako se svaka proba snima, pa se sluša, pa posebno video, pa posebno audio. Jeste, šta bi mogla da se poradi, na čemu da se poradi i šta sve mogu da snima. Jeste, jeste. Treba samog sebe, ne možeš ti gledati. To moraš da, to je malo teže. Da, i koliko toliko objektivno, da sam sebi kaže da li valjam ili ne valjam. Da, ja bih pomenuo, ako ste već rekli za Foxtrot, postoji još neki klubovi u gradu, retki su, gde se može čuti blues muzika. Dobro, kad kažemo blues, možda ljudi sad misle na onaj baš ortodoksni blues, Chicago blues. Evo, mi smo tu da tačno, da mi to razrešimo. Mislimo i na blues, rock i na sve one srodne pravce koji mogu da se kombinu s bluesom. Pa evo, recimo, Girila bar u centru grada, u Dunavskoj, u stvari u pasažu Karilje pijace, ne znam koji broj. Oni svake jeseni organizuju... Edim, spomenuti festival. Da, oni sa jednim mojim prijateljem koji to organizuje, pravi Blues Moon se zove taj mesec bluza, jeli? I tad se obično desi tri ili četiri koncerta u mesec dana, svaki nedelje jedan koncert. I ne znam koliko godina već to postoji zaredom. Mi smo svirali par puta i ove godine. I evo, ove godine će stupiti i Aljošin band, The Blues Hammer. I kad će to biti? Sada u subotu, 27. da, oktobar, pa... Eto, to može svakako može. Kad pogleda emisiju, odmah krene. Tamo da krene. To. Ja ću biti u prvim redovima. Eto, čim se pogledate emisiju, Milene, prvo možete pogledati emisiju. Ovu koju sam pravila, pa onda idete. Naravno, bilo bi zanimljivo kad ste rekli da ozbiljni ljudi, pa svi u delima, oni to ozbiljno shvataju. Što znači, da Šinobus ne sada to je ozbiljno, to što radi ili vi niste ozbiljni? Pa dobro, sad ti neki bendovi... Jer ja vidim da vi imate jako puno stvari za sebe, i humanitarnih koncerta, i onih neke novih klinici i tako dalje. Znači, puno projekata u kojima ste učestvovali. Dakle, neko ko je neozbiljan ne može baš to sve da isprati. Pa imali smo mi tako neke... Mnogi ljudi su nas savjetovali da se nešto oblači ovako, onako nije nam to nikad išlo. Dress code neki. Da, svako se oblači kako želi. Okej, naravno, postoje prilike kada se oblačimo onako smisleno i... Kada se snima spot ili nešto? Pa da, kad su neki važni koncerti, ali kad su ovako neke klubske svirke, ne želimo se opterećujemo sad nekim oblačenjima. Da, budete opušteni da odsvirate to kako vam vodi. Dobro, ja sam to pomenuo, neke bendove, to su više onako kao neki big bendovi, njima to i svojstveno da se oblače. Jednostavno, takva je praksa. To je više džez. Džez pristup. Ja sam to iskoristio, sam na najgori mogući način. Da, da, da. Mi imamo blues ili možda punk. Pristup. Da. Ovo mu smo potpuno ozbiljni, a ovo mu smo casual. Da. Imamo te onako energične svirke s puno energije, to nije to neka, onako da kažem, fina varijanta sedenja i to, nego tu ljudi plešu. Jeste. Da. Nazdravljaju. Znoji se. Jeste. Koliko Šinobus imaju albuma? Ovaj novi je četvrti, jel, po redu sad, je tako? Četvrti će biti. Imaju tri albuma. Prvi se zove Nekad jurimo kroz polje, nekad stojimo u stanicama. On je izašao 2005. Pa onda 2007. album u pravcu Jablanova i 2010. vagon za prve travanje tunela. I evo ga sad već 2012. će biti četvrti. 2013. verovatno, a tad ćemo obeležavati 10 godina rada. Ne znam, imamo neki plan da možda taj album objavimo zajedno sa jednim DVD-em. U pitanju je jedan koncert koji smo radili za novogodišnji program televizije Vojvodine. Zove se Šinobus i putnici. I to je jedan lep projekat koji je u stvari započet na inicijativu televizije Vojvodine. Imali ste super putnike, stvarno. Da, i zanimljivo su oni pevali naše pesme sa nama. Gosti su bile, ne znam, aj sad redom, koliko se setim, Frajle, Ana Perišić, Vlada Samardžić, Kina, Petar Jelić, Buga, saksofonista, Lee Man, Mumin, okupili ste zapravo celu ekipu. Vladimir Stanković, Bogdan Ranković, članovi Narodnog orkestra televizije Vojvodine. Da li sam nekog zborio, vjerojatno jesam. Ali ti nekaj se ne naljute, tačno, ako ste nekog zborio. U svakom slučaju, to je snimljeno veoma lepo, onako baš neka intimna atmosfera je postignuta. Publika je sedela oko nas, svi smo bili na bini. Možda, ako uspemo da sredimo taj zvuk, eto i to bi. Ali evo, da ne bude ovo emisija još jedna obusima, nisam ni znao da ćemo toliko pričati. Nema razum. Da ja kažem šta smo mi uradili za albume Solaris. Naravno. Znači, mi smo se uključili na drugom albumu, koji se zove Kuća od prašine. I tu smo, ajde kažem, zastupljeni sa tri pesme. Jedna pesma je Raskršće, druga Beskrajna pruga i tu je ceo band, znači komplet Šinobus su svirali. I ja sam svirao tu pesmu Kuća od prašine koja je i naslovna. Jeste. Znači, to je samo gitara i glas.
To je na tom albumu i na ovom posljednjem albumu sam samo ja učestvovao na pesmama Put tišine, Vlažne reči i jedan instrumental koji se zove Lice Beline. To je u stvari Saša mu je dao takvo ime, pošto ja nisam, ja sam napravio instrumental i njemu se odlično uklopio, tako da eto, sa nekih šest pesama smo se našli na nosačima zvuka Solaris Blues Band. E sad, i baš mi je drago da je Žiksa svirao u dve pesme, Beskrajna pruga i Raskršće, a zanimljivo je da su te obe pesme se pojavile i na našem posljednjem albumu Šinobusa, u naravno drugim verzijama. Jeste. Znači, snimili smo nove verzije koje manje ili više liče na ove, ali definitivno nisu iste. E sad, oba benda imaju zajednički imenilac, to je MTS, ali ne mobilna telefonija Srbije, nego muzička televizija Srbije. Pošto obično kao MTS, ne misliš dobro, muzička televizija Srbije. Znači, imate zajednički imenilac. Oba benda su zastupljeno bila, odnosno puštene su numere i gledali smo numere. I Šinobus i Solaris Blues Banda. Kako stigoste vi do MTS-a? Kako se stiže do toga? Saša mi je rekao da su neki ljudi čuli pa gledali. Da, Saša je u stvari kontaktirao putem maila sa muzičkom televizijom Srbije. Nisam siguran da li je odmah poslao spotić ili samo napisao nešto tipa postoji jedan bend ovde koji biste možda želeli da čujete. Ja mislim da je odmah poslao spot. Da, mail. Da, ne. Ti ljudi su maltene u roku od nekoliko dana počeli odmah da puštaju. Ja mislim da je to bilo za kuću od prašina da je on to poslao. Jer je to prvi spot koji je rađen u HD formatu. Pa ću high definition sad. To je nešto što podržava, jel, može da se gleda na velikim ekranima i na pravim televizijama da se emituje. I oni su odatle krenuli i onda su odmah krenuli dalje da traže još video materijale, jer je to praktično bio već treći album. Oni su vjerojatno čuli, oni su sigurno napisao tamo siže šta se to sve događalo. Naravno. I oni su tražili još spot, onih odmah ih je poslao, tako da su već tri spota, ja mislim, bila puštena. I mi smo doživjeli čak da se naša pesma, Ta kuća od prašine, odnosno Milan što je svirao i Saša što je pisao, da se pojavi na top listi, praktično odmah na 11. mestu i da ovo leto kad se završalo, završi na 6. mestu. Yes. Top liste, FM top 20 liste njihove, koja ima neku čudnu termin emitovanja. Nikad se ne zna, nema programska šema, nešto, ti vataš tu, loviš, gledaš ceo dan, nemam pojma i uglavnom... Stepen izvrženja je tu. Da, to je neizvestnost, to je na nivou i nikad ne znaš gde si, jel? Da. Gledaš posao kad si ti u pitanju. Tako da to je ispalo fantastično, kad je Saša, ako smo došli od 6. mjeseca, ja sam bio zapanjen, on je tu uspio da koveči svojom kamerom sa mobilnog telefona. Mislim, to je baš onako sjajno. S tim da on se ni sa kim nije čuo, ne on, ja, niko od nas, telefonom, ni sa kim nije razgovarao, oni su ljudi na visini svog zadatka, mailom završavaju sve i to tako profesionalno da ono, nemam reči, stvarno, niko nije urginao, niko nije tražio, niko nije zvao, ništa. Operacija nije igra. Mi, da, ljudima se dopalo, gotovo, to je tu, ide. Nekom se dopalo, da. A zanimljiva je stvar, što mi kad smo snimili tu pesmu Kuća od prašine, da, to je bio jedan omaž Johnny Hookeru, ajde da probamo napravimo Delta Blues. Ja sam samo čekala kad će neko da ga spomene, naravno, od vas dvojica. To je ono što ja kažem, to je maestralno, znači, to je maestralno. Ne treba ni teksta, čovjeku nije trebao ni tekst. Znači, mi smo pokušali da napravimo Delta Blues na srpskom, pošto postoji mnogo ljudi koji imaju mišljenje da se blues ne može pevati na srpskom. I eto, mi to još i na obusima radimo, ali nismo nikad, dobro, imali smo, čini mi se, ali nebitno. Uradili smo, znači, na Radovićev tekst, ja sam uradio muziku, koji bukvalno se svira gitara i tapka se nogom u ritmu pod i to je to. I čuje se svaki udah, to je sve ocenjeno odjednom, to ne može da se prekine, to može da ide u cugu, to je nešto. I uglavnom se ljudima to svidjelo, ne znamo kako, ali uglavnom ljudi kažu da nam je uspjelo, da postoji neka čarolija i da to funkcioniše. I upravo za tu pesmu je snimljen taj spot u HD-u. Čak ja nisam ni znao da će biti snimljen, nego je to neko iz Bosne uradio. Tako je, Bratislav Bijelić, da, on je kao poklon praktično Solaris Blues Bandu. Uradio. Da, oni se poznaju, Saša i taj gospodin se poznaju, ali ne lično, znači znaju jedan za drugog da postoji to, čovjeku se dopalo. I on je bukvalno uradio, a čovjek koji glumi u tom praktičnom gospodinu koji se kreće u tim scenu, da, u spotu je
sašim prijatelj, intimni, bliski, davno, od izdavnih dana, i radio je nekad u toj knjižari i ja ga znam. To je I opet je na daljinu funkcionalno. Da, i on je nas iznenadio, jer on nije ni bio u, toj, u našoj zemlji, on je bio u Kanadi pa se vratio, pa onda kad je Saša vidio spot, pa to mi mogu zamisliti kakve emocije što zovu njemu. Šta sve, IT, tehnologija dođe, onako, možda vrati, jest, to je nevjerovatno. Fantastično, stvarno priča. Onako, I eto, i na kraju se desilo, mislim, da jedan spot sa blues pesmom i to onako sporog tempa, kažem Delta Blues, da dođe uopšte na top listu i da dođe na šesto mesto, ja stvarno bih iznenađen. Čini mi se da se ipak nekako taj sistem starih vrednosti pomalo vraća, lagano, ali nema veze, vratit ćemo svim ono što Da, možda nije nikad izašao iz fokusa, nego što je malo samo bio... Nadamo se da ovo nije jedan izolovani slučaj. Ne, iskreno se nadamo. Evo, stigli smo mi do samog kraja, mislim, verujem ili ne. Neverovatno. Ali moram sam vas pitati još nešto na kraju, obojice ste pevači, naravno. To vam je osnovno u bendovima, mi smo ono... On je više pevač od mene, definitivno. Čuo sam da tu nema nekog vežbanja, nešto. Ja ne znam, ja priznam, sam izuzetno lenj. Ja sam izuzetno lenj. Treba, ako treba se vežba gitara, bas i to, ja nema šanse da ja to navežbam. A ovako pevušiš, možda pevušiš bilo gde, bilo kad. Ja mislim da odatle to potiče, priznajem, evo iskreno. Školovanja glasa nema, Aljoša? Nema, ja nisam nikad školovan. Nikad ne bih pomrlo, nema veza. Milena, kod vas? Ne, nema ni školovan glasa, ni vežba. Kako vi kažete, uzmete gitaru, onda poče komponovanje, u stvari, da? Da. Nevladno. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme, što ste bili gosti emisije Časkanja. Želim da mnogi bendovi se ugledaju na vas, da prave saradnje između sebe, čini mi se da je to vrlo ponosno. Yes. Pronaći da se pronađu tako pravi ljudi kao što ste vi, da se vaša geografska širina širi još više, a vi da imate još više koncerata, povučete nekad Solaris band za vama. Možda će nekada svirati, bez obzira što neće pokupiti sve kontinente. Eto, mi barem sviramo neke od pesama, sa bomo se Solaris band uživo. Žive se, žive uživo, a da. Neka vas inspiracija drži dalje zajedno. Pa neka drugi bendovi sviraju ove pesme, pa to će biti kao da Solaris blues band svira. Pa jest, tako da. Samo da ih bude što više. Kaver, da. I želim vam svaku sreću u daljem radu. Hvala na poštovanju i na gledanju, naravno, ostanite uz program televizije Panonije i želim vam svako dobro. Čarobne prašine već je tu sve i vena colka zidam od bluza i tuge kamene kuću koju će srušiti buka Malcer od pesama gitarom mešam za kuću po meri moje sunčanice i šuplje note na prozore vešam dok pristiže buka u ruhu venčanice Kuće gde živimo, ja i tišina, rukama slabim, izneću dragu i ponovo sve će biti prašina.